I evo šta naučnici u današnje vreme preporučuju kao hranu protiv upalnih procesa. Svi naučnici govore o tome da treba smanjiti upalne procese u organizmu i da treba početi sa hranom. Jer prava dijeta, zdrava dijeta je osnova dobrog zdravlja. Naša hrana treba da postane naš lek. I možete da se zapitate zašto je to toliko važno. Činjenica je da su mnoga oboljenja ili medicinska stanja u stvari upalni procesi. U današnje vreme se zna da su srčani problemi u stvari izazvani upalnim procesom, upalni problemi. Takođe druge bolesti kao što su Alzheimer, astma, rak, reumatični artritis, a na veliko iznenađenje dokazali su i da je dijabetes tipa 2 takođe upalna bolest. Dakle, prvo odakle treba da krenemo je da konzumiramo hranu koja smanjuje upalne procese u telu. I naravno, dve kategorije hrane u tome su najbolje, a to su voće i povrće. I evo koje voće smanjuje upalne procese. Pomaranče, borovnice i akaj bobice, zatim crveni grejpfrut i kivi, dinje i na prvom mestu ananas. A sada da vidimo koje povrće smanjuje upalne procese. Karfiol, spanać, paprika, zelena i crvena, brokoli, avokado, kelj, blitva, crveni krompir ili slatki krompir, zatim šargarepa i na prvom mestu, kao najbolje povrće koje je antiinflamatorno ili ti antiupalno, to je luk, crni luk. I naravno, svi preporučuju da uz ishranu treba da se vodi zdrav način života i da se vežba.